imamo svi stare roditelje, stare komšije, prvo mi treba da se njima nađemo na usluzi, a call centar je zamišljen pre svega za staračka domaćinstva koja su sama i nemaju od koga da potraže pomoć. Dakle, vršit ćemo trijažu poziva i da to jednostavno kažem našim ljudima. Call centar je tu za sve one koji ne mogu da se obrate svoje deci, svojim komšijama, vršit ćemo uslugu dostave osnovnih životnih namirnica i lekova. Mogu od sutra od 8 časova do 15 raditi call centar, da pozovu na telefone 305-567 i 305-577, da odmah objasnim zašto će raditi od 8 do 15, zato što će posle 15 časova da se vrši trijaža, sumiranje poziva, da bi mogli volonterima u toku popodneva da damo naloge gde treba da se jave i da volonteri sutra dan od negde 10 do 15 časova budu tim starim sugrađanima na usluzi i dostave im sve potrebna sredstva. Dakle, nećemo mi prestati da radimo ni popodne, ali mislimo da stare ljude treba upućivati, dakle, od 8 do 15 časova na telefone koje sam rekao. Pored toga, kao što sam rekao, Bojan Ranđelović i Sreten Savo će biti zaduženi za volontere, za koordinaciju sa volonterima i za logistiku. Dakle, Bojan će biti sa ljudima koji će raditi na terenu, a Sreten za logistiku i pozivam volontere da se jave. Već imamo, kao što sam rekao i juče, određeni broj ljudi koji su se javili. Zahvaljuju se taksi udruženjima, nevladinim organizacijama, mnogim volonterima koji su se već javili, koji žele to da rade, ali ako neko želi, naravno da je dobrodošao. Koliko sam imao danas sastanak sa zdravstvenim radnicima, neki pik u Pirotu se tek očekuje. Za sada je situacija vrlo dobra i pod kontrolom. Kad bi ovako bilo i nadalje, onda bi mi mogli da kažemo da smo u Pirotu više nego zadovoljni. Ali da se ne bavimo prognozama, da omogućimo da sve što je do nas radi normalno. Danas na kolegijumu direktora javnih preduzeća smo konstatovali da su usluge na zavidnom nivou i dalje, takve će biti u budućnosti. Malo se brinimo oko ekonomije, s obzirom da su zastali ljudi da plaćaju račune, tako da smo se mi dogovorili da volonteri imaju još jednu funkciju, ukoliko ljudi žele da plate račun komunalnih usluga, da to volonter takođe može da obavi. Za sada toliko, nadam se da ćemo kroz rad call centra videti da li imamo druge komentare ili druge probleme koje ćemo rešavati u hodu.